Publicista Radivoj Dabić u poruci podrške radu i borbi za opstanak KTV televizije poručio je da će svi oni koji se bore za slobodnu reč pomagati rad ove televizije i trudit će se da prenesu deo svetlosti koji je potreban ovom narodu. Dobroveče ekipi, snimatelja, dobroveče vlasnici televizije KTV, jedinoj slobodnoj televiziji koja je ostala na ovim prostorima. Dobroveče svim gledaocima u Zrenjaninu i okolini. Mogu da kažem da me raduje da sam ponovo gost ove televizije, gde sam gostao već u nekoliko navrata i koji je ostao, nažalost, jedan od retkih mesta gde se može još slobodno govoriti. Voleo bih da me gledate u večerašnjoj emisiji, pošto ima dosta tema koje više nisu prisutne na nacionalnim televizijama, a i na onim ostalima koje su kontrolisane od strane režima ili njihovih kompanija. Pa verujem da ćete imati priliku da čujete nešto što će vas i obradovati, a i da saznate nešto što je novo. Ja vam zahvaljujem još jednom na posvećenom vremenu. Želim da se održite, pomagat ćemo koliko god možemo i pokušat ćemo da prenesemo jedan deo svetlosti koji je toliko potreban ovom narodu. Radivoj Dabić je skoro 4 decenije proveo živeći i radeći u Francuskoj. Bio je savjetnik vlade Savezne Republike Jugoslavije za saradnju sa UNESCO-om, a pomogao je da se manastir Dečani uvrsti u listu svetske baštine UNESCO-a. Dabić se bavi književnim radom, a jedan je od osnivača Centra za strateške projekte u Beogradu.